Ja sam Gradimir Veljković, iz Beograda, imam 42 godine, od 2011. imam dijagnozu multiple skleroze. U 2012. dobio sam procenu invaliditeta na 90%, a 2014. sam postao invalidski penzioner. Moja borba odnosno protiv multiple skleroze je počela samom dijagnozom. Ne toliko mojom zaslugom, koliko moje supruge koja je istraživala i došla je do nekih zaključaka, naravno ona nije medicinski radnik, ali logičnih zaključaka, a to je da treba zaustaviti bilo kakve zapaljenske procese u organizmu kako bi se bolest držala pod kontrolom. Na tom putu krenuo sam prvo sa milion i jednom stvari, ali od bitnih stvari pčelinji proizvodi, propolis, matični mleč, krema sa pčelinjim otrovom, i to me održalo u stanju bez relapsa od 2012. kad sam počeo da koristim te proizvode, pa do 2014. kad sam, tačnije početak 2015. kad sam prestao sasvim da ih koristim, jer sam 2014. otkrio, opet uz pomoć supruge, ulje kanabisa. Prvo ulje koje sam probao sam skuvao sam od biljke koju sam nabavio na crnom tržištu, pošto je još uvek nelegalna biljka. Nisam ni znao za bilo kakav vid organizovanja za borbu za slobodu leka i slične stvari. Ja sam mislio, ajde da probam i da vidim šta će to doneti, kakve rezultate. Došlo je do toga da sam ja korist od ulja kanabisa osetio posle jedne noći. Tačnije, u nedelju uveče sam prvi put probao, u ponedeljak ujutru sam se prvi put probudio odmoran. Zašto je to bitno? Od 2012. do 2014. koristeći te pčelinje proizvode, ja nisam, hvala Bogu, imao relapse, bio sam u redu, fizički sam se oporavljao, međutim, bio sam konstantno umoran. Hronični umor je takođe jedna dijagnoza, odnosno simptom multiple skleroze, i vrlo sam to teško podnosio, nisam bio u mogućnosti da idem na bilo kakva dešavanja, na druženja, na bilo šta, jednostavno sam bio vezan za kuću jer sam bio non stop umoran, kao da radim teške fizičke poslove, a praktično nisam radio ništa. Ja sam, kad sam dobio to što sam dobio od ulja kanabisa, da posle jedne noći ja izgubim taj hronični umor, želeo da to javim svima. I onda sam krenuo da istražujem bilo kakve organizovanje vezano za to, ljude, njihova iskustva, šta, kako, zašto. I tad sam i prvi put stupio u kontakt sa ljudima iz Irke i tad se i osnovao Socijalni kanabis klub Beograd i krenuo sam angažovanije u tu borbu za pravo na slobodan izbor lečenja. Razne su etape što se tiče korišćenja ulja kanabisa. Najpre sam počeo samo ulje kanabisa, bez ikakvih dodataka biljnih ulja, kokos, maslinovo i slično. I to je trajalo otprilike, pa sigurno do 2016. Onda sam, kad sam stupio u kontakt sa doktorom Melamedom, sa Jindrikom Bajerom, sa profesorom iz Čaške, Lumir Hanuš i tako dalje, sa njima sam u razgovoru došao do zaključka da je biljno ulje nešto što je vrlo, vrlo kompatibilno sa uljem kanabisa i ja ne znam naučno da objasnim o čemu se radi, shvatam da je neko vezivanje za ćelije bolje i tako dalje. Tako da sam ja krenuo da mešam ulje kanabisa sa kokosovim uljem i ta isključivo oralna primjena je trajala do pre jedno 6 meseci. Sad je inače 21. april 2018. Ja sam po savetu profesora Melameda došao do početka tog korišćenja topikalno, tačnije počeo sam da mažem tabane kremom koju pravim od ulja kanabisa. Za oralnu upotrebu koristim ulje kanabisa sa kokosovim u razmeri 1:2. 1 ml kanabisovog ulja, 2 ml kokosovog ulja, pomešam i onda to jedem. Za mazanje koristim razmeru 1:5 ml kanabisovog ulja, 5 ml kokosovog ulja. Topikalna primjena je jedno od većih otkrića, što se mene lično tiče, nije moje otkriće, nego meni je bilo otkrovenje kad sam ja osetio blagodeti pri prvom mazanju tabana, osetio sam drastično lakše noge, lakše pokrete, bolju koordinaciju i stvari slične tome. I do dan danas
to koristim tako. Od pre 10 dana koristim i isključivo samo CBD ulje, dakle odvojeno, pošto u THC ulju koje koristim ima određeni procenat CBD-a, ali je ovo ulje sa CBD-om Dr. Bob ulje, nešto što mi zaista prija, mažem ga i jedem ga. Pokušavam da dođem do neke rutine, kad mažem CBD, kad mažem THC i tako dalje, ali u ovih 10 dana još uvek nisam došao do neke precizne rutine da bih mogao da vam to savjetujem. U principu, dobro kod ove terapije je što ne možete da preterate. Dakle, ako vam imate osjećaj da baš bi sad bilo dobro da uzmete THC ulje, uzmete THC ulje, ako je posle pola sata vam odgovara CBD ulje, vi uzmete CBD ulje, nema negativnih pojava, nema trovanja i sličnih stvari. Naravno, ovo sve pričam iz svog iskustva i po onome što sam ja probao, a iz iskustva drugih nikad nisam čuo da je neko imao neke štetne posljedice jer je koristio bilo CBD, bilo THC ulje ili kanabis sam po sebi, biljku koju puši i slične stvari. Preterivanje, naravno, bilo čemu, pa i u kanabisu, svakako ne prija čoveku. Međutim, zanimljivo za kanabis jeste i kada se pretera, ne oštećuju se neki bitni organi, barem po svim naučnim studijama koje sam do sad video, a nisam naučnik, tako da u svakom slučaju nešto što mogu da preporučim na osnovu ličnog iskustva jeste da svakako treba probati. Ne znam da li će vam pomoći, meni jeste mnogo. Ja sada iz invalidske penzije, 90% invaliditeta i tako dalje, mogu da komotno živim prosečan, normalan život, naravno da nisam u mogućnosti da izvodim neke ekstremne poduhvate, ekstremne sportove i šta znam, ali posle 90% invaliditeta u kakvom sam se nalazio, posle stanja u kojem sam se nalazio, gde nisam mogu ni da se potpišem kako treba, gde nisam mogu da podam kako treba, sve posle toga je isključivo plus. Tako da verujem da ću jednog dana možda i moći da budem sposoban za te ekstremnije stvari, ekstremne sportove, pa na kraju krajeva i neko planinarenje, zašto da ne. To bi otprilike bilo to. Ja sam naravno dostupan na Facebooku i svi koji misle da ja mogu nekim savjetom da im pomognem, naravno, moji savjeti su isključivo iz mog ličnog iskustva, slobodno neka mi se javi. Veliki pozdrav svima.